Svima ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Za danas ćemo raditi jednu vožnicu lagano, vidjet ćemo da li ćemo ići do Futoga ili ćemo ići s druge strane tamo kod ribarca ovog našega tu. Sad vidjet ću s njima dvojica šta kaže, da li ćemo do Futoga ili ćemo tamo. Tako da, ali nismo mislili smo idemo tamo dalje, ali nije izvodljivo zato što je vreme je Liko, ajmo zaobilazi, šta me gledaš? Zato što je vreme šugavo, pa onda mislili smo dalje, ali evo, ništa od toga. Jel ovdje levo? Jel ovdje levo ili još gore? Šta? Treba disk da mu se napravi tačnije sa zupcima da bi mogo da ide 80. A, pa to bi mogo Siniša da ga zamolim, ali moraš mi reći tačno šta. Inače snimam, nemojte mi psujete slučajno. Hoćemo ovdje levo ili ćemo pravo? Ne može levo? Aha. Aj, pa reci mi šta tačno treba. On ima onaj CNC, a ima i onaj za 3D. CNC da mu se iseče. Dobro. Zupčani. Dobro. Od 70 nešto zubaca. Dobro. Pitaću ja tog druga. Aj, pitaj ga pa mi pošalju DM da ja vidim sa Nikolom, jer on to može njemu da završi. Kad bude napravio to jednom da snimiš, da vidiš šta je to. Da li hoće? To i mora da vidim. Pa mogu snimiti, nek mi da na recenziju. Ajde, ajdemo! Ovaj nešto namrgođen iz auta. Aha, ovaj iza nas. Vidi konja što se lijepi. Čovjek da zgazi u rikverc. Ko? Ne znate vi tu priču. Ne. Mi da pravimo roštilj. Evo, taman snimam i pričamo. Pade kiša. Dobro. I ništa, aj se pokupimo. S ove strane su bili kerovi, evo baš tu. Da? I kerovi izlaze na put nas da vijaju. Idemo u ovo. Dobro. Auto. I ne mogu da prođem, možda prođe od mene. I on prođe, odvali meni autom u korman. Na ovom sad tvom biciklu? Ne, na onom Cannondale-u. Aha. On živi tu, ništa. I on čuo da je udarilo nešto. I ništa? I on stade u rikverc i pungaš, čuješ auto? Dobro. U rikverc hoće da nas pogazi majmunčina. Pungaš! Danas trojicu, mene, Marka i Aleksu. Neverovatno. Došao do Aleksa samo skrenuo, bacio se u to žbunje desno da me udari. Ja ne mogu za nama. Ja i Marko odmah kako ide sad tu se popneš, odmah ovako dole si išli. Da? I on tu napred nazad za nama i mi kroz šumu pobegli. Mamu. Morat ćemo bip staviti. Ala, blata, aj tu okolo. Pa padalo je, nije juče, prekjuče padalo, ne može to da se osuši tek tako. Levo, nema šta dole. Zamisli dobijem copyright na ovo, zamisli to. Ma ni ne čuje se. Ne imaš koliko sekundi smeš. Valjda ne smeš više od sekunde, ja mislim. Ne znam, brate, ja sam u kacigi, skroz mi je, znači, utišano sve, ja ni ne čujem ništa. Ako se čujete,
Vide mašinice, Ninja 400. Kako bi okrenuo ja i moj drug krug. Vidio sam Jovanu se neki dan rekao, kako bude toplio vrijeme, staviti bazen pa da dođemo jedan dan. Ja da dođem. Jovana. Aha. Koji ići ćemo, šta? Opet je ružno kao se vratili. Da, kao kad smo se vraćali. Smo karta ovaj sam. Pa kad se Marko ne ljutio što je izgubio. Da. Krale, ali se ovo izgradilo? Mislim, ono, ima kuće dosta. Ono nešto kao vikendica varijanta. Viđe cvaje, brale, sam još da je crno. Igramo neku igru s kartama, imaš znakove, imaš jedno koliko. Ako igra nas petoro, imaš 4 karte, svakom po isti znak. I ko prvi ide u krug, daješ kartu koja ti ne treba. I ko prvi skupi 4 znaka, baci i zadnji ko baci doje neka slova i nešto mora da uradi, znaš. To smo mi igrali kao magarac varijant. To. I ovi dok dele karte, nas trojica ispod stola već razdelimo karte koje ti trebaju. I ja 2 put za redom, ja samo klimnem njima glavu i samo karte odmah. Nije ni počela runda, odmah ja zalepim karte. Da. Ništa, Gorane, ti onda probaj sa pokerom, ali nemojte se ljudi kockati nikad. To je bilo... Marko je izgubio, kaže on, ja idem da skočim u Dunav. Skočim, da. Gdje u Dunav da skačem? Aj piči malo. Mislim ono ako hoćete da... Juče malo vozio sa acom, on umro juče sinoć kad smo ga pratili kući. Ko? Uroš. Aca uzeo gas, ono ide vozi, baš ono. Ja za njim kaže, a ne mogu ja s vama Uroš, znaš ono kao. Pa ne može deći. Treba mu nešto jače, brže, veće. Ovako za njima u jednom momentu to je tišće 40 i samo oni odmah. Samo oni odu. Kako oni tebe čeka? Da, i mene je čekao. Ne, ja motam, ali ne ide nešto. Slabo mi vuče. Ćelave mi gume. Ne vuče on slabo ti guraš. Pa dobro, pa ne mogu, pa nisam dugo vozio. Pa još imao koronu, pa ovo, pa ono, više sam bio na pauzi što sam vozio. Pa, hoću ja, ali džaba neće noge da slušaju. A što smo se mogli izgubiti jednom i izgubili svi. Neko drvno ogradu, 100%. Ali vrate vi kako ovdje krivo ovo nema, neko se dobro zapalio. Vidjet će na snimku kad smo išli prema... Evo ljudi, ovako mi izgleda kad neko drvne u ogradu, znači haos. Ali ima peska ovdje.
kamion, samo vozi. Ide kamion, samo vozi. Nije bitno da li idem ja ili ti. Samo opušteno. Aj stani tu sa strane negde. Nek prođe. Bilo gde stani. Može tu. Evo ga Goran, ba Gorana čekam. Pa snimam. Tebe čekam. Ja rekao da nas zaključite. Da, vidio sam, rekao aj da ga pustim. Ništa, aj polako. Sam polako. Nema nikog, može. Evo, ajde. Idem ja, ide on sam. Pa imaš Gorana ispred, to ti ko ja da jesam ispred, isto sve. Pa kažem, reko ima tebe ispred, to je ko ja da sam ispred, isto sve. Pa šta ću zabilaziti, umorio sam se, pa ja ni ne smijem, ovo sad bilo i... Gdje je ovaj odzujo? Eno. Aj tu desno. To ne znam, o meni ko sajam nešto, nemam pojma, nešto za poljoprivredu, evo me. I ovaj pobegu je. Ne znam. Eno ga. Vidiš ti šta on radi. Oho! Može. I ovdje pobedila. Nema, ali kada vozi Goran. Negdje ću s strane stati. Šta, da kupiš vodu? Ne, vodu kupio slučajno. Ništa. Ništa, navikli smo. Da, vrate, još se skloni, ajde.
O, nekad stane. Ljudi, neće da komentarišem jučerašnji događaj. A kad dođe pa se još pravi pametne što voziš. Ali namjerno stane ispred tebe, brate. A u letu si isto na točku. Ne znam. Ne, znaš što je najgore? Kad riba stane ispred tebe ko juče. Meni što se desilo, ja bio na skoku i ona stala ispred mene i ono kao ja ne gledam, fazon. A, ćemo levo. Ne veze, ja sam pokazao za sve. Pa snimio sam, mislim radi kamera, brate. E sad, da li sam je uhvatio, ne znam. Spuštaj, Gorane, nemoj ovdje. Spusti ga. Spusti ga, Gorane. Ajde, ćeš da se presvučeš, gdje da stanemo? Pa ajde da se presvučeš, stani ti negdje sa strane, ja ću ugasit kameru. Šta hoće da se... Da. Pa presvuci se, šta te boli du? Ajde onda vamo, negdje gdje je zavučeno. Ajde, ajde. Što kupimo ovaj papuce? A? Tamo dole. Pa nek ide ovdje dole. Ovo ćemo da stavimo na bip. Uđi još gore, a ja? Ja da ostanem, a? Da ga snimam kad se pretlači. Ajde, pretlači se. Moram te izbacim, brate. Bio sam slučajno rekao vređalicu, morat ću bip da stavim. Stavimo pip. Buham. Kako uvijek mi naletimo na neke budale? Snima. Ćemo pravo, levo. Koji si ti? Jel, samo čuješ tep ono od... kao od šahtu. Ćemo levo? Aj.
A si lud, brat. Sam polako tu. Pa polako idem baš zato što... Imamo mi kako? A si lud, brate, sve sam snimio. Sve sam snimio. Samo kat i ćao. Znam. Ajde, dečo, ćemo uda. Hajde vamo kad je krenuo. Ajde. On sam da je neravno. Evo. Ja sam ono slikam. Radi kamera. Ma znam, radi. Jeste vidio ovaj koliko je visok? Ja ko patuljak, brate. Radimo dostavu. Oho! Eno, baš neki tamo. Bilo je neko proklizavanje. Nemam pojma šta je bilo. Kako ga Goran digne? Hoćemo na koleno kod Modene. A? Nisam oborio ni jednom danas. A? Ajde, okreni pa idemo do Modene. Samo ne... Vidio, gdje ćeš tamo? Ajde, samo... A moramo njih proći sad. Ajde, samo ga za lauku. Da neće nešto pričat. Ali meni i tebe.
Ovu dvojicu snimamo desu. Hoćemo do proma? A? Ćemo do proma? Šta? Nisi ti gledao kako Da se idemo do ulazi. proma. Ajde. Pa, Nisi ti gledao kako se ulazi tamo. I kako se malo šlajfa. dobro, ja volim samo da... Ajmo onda do promenade. Malo tamo da izjurimo u krug, a neću nego tamo ispred Spensa. Tamo nema gužve, pa možemo da izjurimo. Da snimiš kroz promenadu. A ne znam, vidjet ću. A vidjet ću. Šta misliš da snimi? Pusti na nego promenade. Ja sam da idemo putem, a? Pa da. Nemoj putem ovdje da se ide. Čim ne bude bilo onda ćemo ići. A gdje ću tu kad je tamo sve ovako rupe, bolje idem Ne. putem. A sad kad prođemo ovako bravo. Pa to ovdje odmah putem. Odmah putem pić. A i usko je tamo, ne možeš tamo proći baš. Gde? Tamo, kao ovdje sad pravo. Pa i usko, ima ljudi. Samo idu pešaci. Pa neš gazit ljude, ideš brate putem. Meni je najslađe putem uvijek bilo, uvijek. Zato što široko mi je i mogu kako hoću brate. Kroz crno. Kad se snima nema problema. Brale, ima da sad u ovom klipu nabacam svašta. Nema ništa veze sve, snimo gacija 100 puta. Hvatali smo momente. Ma ne mora, stavim ja smajlija. Ićemo pravo. Aj vam, aj vam.
I mi onako malo pričamo. A morao sam, nisam ceo dan danas u krivinu, morao sam tamo kod morao sam kod kafića malo na kolenu. A? Kaži, skate. Pa ajde, šta ja znam, ajde. Ajde do skejta. Malo snimiš, ali nemam probacije. Ma ne znam više ni gde da idemo, brate, sve smo prošli skoro. Skej malo. Ajde, gde ćemo onda, ćemo kući. Boga mi mogli bi, već snimamo od 6 skoro. Sad je 11. Pogledaj, budemo jedno pola sata u skej parku. Pa bolj da vozim nek da gledam pola sata. Realno. Bolj da idemo možda malo po keju, po štrandu, ne znam da idemo, možda još da izjurcamo malo nek da ja gledam kako neko. Ma gde ćeš sad noć da idemo u Splat? Nisi smo ja i on, ali noć je, brate, ne vidi se, neću da idem sad. To preko dana. Pa jest, verujem. O, viđe maloga. Ducati, brate. Vi paz ovaj s jugom, ovaj je ko... Gospodine, čekajte da prođemo. Šta je falilo da kažem? Nemoj da mi cuješ i vređalice da mi ubacuješ. Jer snimam, kad isključimo onda. Nisam. Fin sam. Mi smo i bit ćemo fini. Ne znam ni gde da idemo i sam sam utrnuo, no i... Već mi malo sedalni deo boli onako. Već dugo sedimo baš ono. To što stanemo to je 2 minuta i toliko. Popit vodu i opet sede. Mogli bi opet vode. A šta sad, opet idemo u centar da se vraća? Imaš negdje dole. Obiđemo sad tu, malo po keju, centar i kući pičemo. Ajde. Centar 5. Joj, kad bude kasa pa nema nikog, možemo malo se i potrkati. Neću trkat ja sa vama. Pa brate, ja sam se isto trkao, sa Kobrom sam se, ja se trkao. Stalno na koleno, da. Da. Za krivine po centru, samo na koleno. A ja. Pa šta hoćeš, ti sa tom zujalicom prođeš gde hoćeš, da ja sa ovom Goranju imam još širi korman. Ova je išla kod mene u školu, ova. Pošto je upaljeno snimanje neće. Pa dobro, šta, nema nikog, mogu onda, kad nema nikog možemo trkati se, šta? Ko da je to problem? Ako nema negde ljudi, nema ništa, vrati, šta, ne, možda udariš jedino u stolicu, u suncobran eventualno i tako. Nema, ili u zid, nemaš gde drugi. Ili ono, kako se ono, kao saksija ona velika. Nemaš gde, ili u ruže da udariš, nemaš stvarno gde drugdje. Kad nema ljudi, nema nikog. Ili eventualno tamo učika i ovu da udariš. Neće niko ni voziti, možemo samo po putu i pičiti. Pa. A dobro, ovdje ne, ali... Malo te nešto kažeš da ove dve su išle kod mene u školu, ove desne. I ova s naočarom i ovaj donje sa ružom. Išla kod mene. Pa znam ja, brat. Aj pravo idi. Ali je ko zujelica. Sad sam čekao, samo zaboravio sam da stizam. To sam čekao da ćem du. A ja sam mislio da ćeš opet da ga onako naprednji. Dakle sad kad stane ovako, kad se ovaj ga spuca od pozadnje.
Ma super si, možeš. Dobar si. Za manekena. Imaš ovako. Možeš misliš kako je meni. A nije sici okej, znači skroz sve. Meni nije uopšte. Da. Pušta samo... Ja ne znam od čega je tebi. Ne, pušta samo ovdje. Da. Uzmi silikon pa zalepi. Jel kupi drugo sedište. Tu je mekano. Ma kupi ti drugi bajz, brate. To je najbolje. Ovaj će se još terati malo, ja. Ništa, njegovu aleju velikana kad kupiš drugi u staklo i napišeš mu tamo šta već hoćeš i to je to. U Sejbre nema niko ovako da menja. A jeste, svi menjamo na prstiće, jedino on gura ko na auto, ovako. Menjaš. Ti menjaš ovako. Pa šta, Goran tik tik tik, ja samo tik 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 tik. Gorana jedno menja. Ajde. Nema nikog u skate parku. Stvari ima. U šta ću ulaziti, mislim? A neću, šta ću moj da mrcvarim, nije on za to. Nije moj za to, a nije ni tvoj, Gorane. A mogu bi ga ovo. Ali nećeš, znaš. Pa i moj isto. Ovo je više za zezanje neko. Ako vam se klip sviđa, ostavite like, šerujte, subscribeujte se na kanal i uključite zvonce i to je to. I kako ja uvek kažem, la libertà non apprezzo, a mi se vidimo u sljedećem klipu. To je to, pozdrav!